Sad ćemo da snimimo šta se dešava sa Bicom kada njena gazdarica dolazi kući. Evo ovako, samo uvatim sada kadar i da sačekamo da se Marija popne liftom. Ja možda sam mogu ovdje da dodam malo svetla. Ugasim svetlo, ajde, nećemo svetlo. Gde si, Bico? Gde si, mali pas? Aha. Evo ga, moment se primakao. Ovo se ključ. Uđi unutra, Maro. Ćao, Milice. Čekaj. Ne može me upropasiš. Gdje si? Ajde, posle ćemo to. Kako ide podje, ovako? Laura? O, tako. Milice. Nije toliko luda ko kume da bude luda. Gde nije? Ma gde nije? O, radijator, a žrtva radijator. Baš. Pa sad sam ga i tebe dočekala. Doći. Evo me, Laura. O, ruk. O, bože. Ćemo da maknemo. Idemo da kažemo izdijato po bojaci. Naravno, manijato. To je moja žrtva, velika žrtva, da nije ovog gepa, ja znam šta bi. Gde si? Svaki put. Evo, tek se sad malo primirila. Da. Milice moja, dragi. Ajde, Bico, završila si svoju Eto, tačku. Laura. Ćao, Laura. Gotova svoja tačka.